Malijek svima, pozdrav i Srbinu, i Hrvatu, i Muslimanu. Sad ću vam reći, evo kažu neko, neko me ponizio, neko me obruku, neđe nešto. Nije me ljudi, niko obruku. Sad ću vam ispričati svu situaciju, šta se desilo. Ja, ljudi, ne pravim probleme po Sarajevu. Ja sam imao ženu i ta žena mi je nju sam ostavio, ja sam je ostavio nju, i ta je žena ne može me prebolt, pa mi zove, ona zna da ja uvijek nosim pištolj, ja, meni je sad pištolj pod jastukom, ja sad uvijek nosim pištolj. Neću više levati iz kafića, znači iz kafića neću levati. Prije sam levo, pa uleću mi specijalci s automatima, pa ja bježim, vidjeli ste video, bježim, vidjeli ste da sam spreman da trčim, da sam spreman. Respekt za policiju, kulturnu policiju i poštenu policiju. E vidite ovo, mene su konstantno rovili, konstantno su me rovili. Konstantno, svaki dan mi ulijeću, trkeljaju me, rove me. Znači, kad sam s autom, s automatima me zarobe, bacaju mi garderobu na ulicu. Znači, to što sam pobjegao, pobjegao sam zato što sam imao para. Nebitno to. I ja sam saznao da moja bivša žena zove meni policiju da me svesti u zatvor. Nisi uspjela. Odnijela mi je sve stvari što sam iskućio, sve sam kupio najnovije, sve najbolje sam kupio. Sve, Mendok je li ona, ja se ni zašto ne trebam sekirati. E, druga stvar, ona mi je znači non stop slala policiju i tako da ja sam sad opustio i nisam znači nosio pištolj i tako da sam sebi napravio pristup da mi može prići jedan narkoman. E, ovako, prije dva dana u 7 sati i taj, ja sam lajvo je neki 5 sati. Većinom sam lajvo s curama, ja najviše volim s djevojkama lajvat. Lajvo i jedno 5 sati sam lajvo. Bilo mi je lijepo, znači, baš mi je bilo lijepo. I ja lajvam za umahali na onim pultom, gdje se igraju one igrice. Ja sam ovako ulegu u onu seću i gledam u telefon. Prilazi mi Tarik Švrakić inako Balavče, Slin onakav. I kaže meni Švrakić ovim riječima, ugasi kaj live. Neka jesu u live-u. Ja kojem jesu, što? Kaže, ugasi kaj live. U kojem ja ne gasim live, ni za koga. Izvadi pištolj, Glock izvadi i repetira ga. Kao gas live. Jo, ugasim live, vidim što se dešava po ovim, po Srbiji, nažalost, šta se dešava, šta se radi. Kontam, hajde ne gledaju ljudi, može biti pucnjava, može me krete na narkoman upucat, možda ga je neko poslao, možda mu je neko platio, vidim da je nadrogiran, on ne vidi sebe, on sebe ne vidi koliko je on nadrogiran i koliko je on uzeo te droge, tablete, sve. Znam da me gledaš, Vrakiću, pozdrav za tebe, pozdrav za tvog oca i sad idemo dalje. I on je meni rekao, izmišljeni neki dug, neke pare, on priča nepovezano, narkomanska ona faca, sve. I govori meni, kaže, eto, trebaš mi dati pare da ja kupim, kaže, drogu, da uzmem drogu, daj mi sve para što imaš. Ja kažem, ja ne imam para, ja pare ne dam nikom, nemam para, ja kažem, ne znam što ću ti, ja, što si meni prišao, ja fino kulturno vidim, on ima pištolj, narkoman će pucat i... Ja kajem njemu ovako, ajde upucaj me u nogu, ajde upucaj me u nogu. Jer zato što mi je stavio pištolj prema stomaku. Znači, ja ljudi, neću da poginem radi gluposti, da me jedan narkoman ubije i da taj narkoman dobije minimalnu kaznu za mene. Pošto sad svako ovo Balavče, na kome će se dokazati, dokazat će se na Mirzi Hatiću. Ne samo na meni, dokazat će se na ovim ljudima što vrede, a ja vredim puno, a vi to znate, vi dobro to znate. I, ja njim, kajem, hajde upucaj, kajem, hajde, pa kad sve žušo, hajde pucaj. Puja, kad sve žušo, upucaj me sad odmah.
I on naravno me nije upucao. Uzeo je telefone, moja dva telefona, dva iPhone-a. Jedan je 14, najbolji nakav, to je meni Livon poslao. I nakav tri, i 13, znači, s nakim najjačim onim nakim memorijama. I pobjegu. I to je to. Znači, mogao sam ja na onaj pištolj krenut na njega, ali ja nisam htio krenut na njega zato što je tu puno bilo djece, puno mladi ljudi. Ja da sam krenuo, da sam uzeo taj pištolj, možda bi ja bio pogođen, možda bi on, možda bi neko nevino dijete. Ja neću više na ovom TikToku da, kako se zove, onaj, širim svađe, mržnje. Ja sam doveo ove sve sarajlije, ove propaltete na TikTok i ja sam donio najviše svađa na ovom TikToku zato što sam pomogao svim ovim sarajevskim propalim mangupima, dao sam im TikTok jer su svi bili dileri propali, mangupi propali i sve ovo kurvi što vidite u Sarajevu ja sam doveo na TikTok što izbacuju si surne i ove drolje. Znači to sam ja doveo na TikTok i ja sam pokvario TikTok. E sad ja hoću da se promijenim, da budem fini Mirza, neću ni s kim da se svađam na TikToku. I ja sam, slušajte sad ovo, ja sam nazvao policiju, ko svaki normalni građanin, zovneš policiju, kad te neko dira, ja ću sad zvat policiju, znači ko me dirne, ja ću fino nazvat policiju, dira me taj. Ali se neću desiti u situaciju da me neko dira zato što više neću levat iz kafića će mi svaka šuga može prić i nanijet mi zlo, jer su dosta ljudi ljubomorni na mene. Sad ću nosit pištolj, evo sad imam pištolj pored sebe, nosit ću pištolj, policija nek me hapsi, znači ja ću opet bježat i kreću se, znači moram pištolj nositi zbog svoje sigurnosti, zato što sam mnogo popularan, mnogo me vole ljudi, mnogo sam kvalitetan, tako da neću dozvoliti da neki balavac ili neki jado napravi ime na meni. E vidite sad ove situacije, policija dolazi poslije pola sata dolazi, zato što sam ja nazvao Atić Mirza, meni je žao s telefona moji, i policija kaže, meni idi javi se u stancu Logavnu. Ja se fino vratim, odem u stancu policije, i oni policajci, šta je bilo, čekao im ništa, narkoman, pokupio mi sa stola dva telefona, imao pištolj, pobjegu, neću otrčao za njim, vratite moj telefon. Dobro, Atić, bio jedan fin policajac, inspektor i on, inspektor fin, kulturan, neću mu ime spominjati, on mi je znači rekao, Mirza, onaj, znaš da je ovo ovakva kakva je situacija, nemoj da te iznenadi, da ti se ne vrate telefoni i da ga puste. Znači ja sam samo rekao, druže, vama svaka čast, vi imate svoj posao, ja sam prijavio i to je to. Da bi meni rekao inspektor, trebaju klodovi ti, ja to ne znam šta je, što se tiče telefona, i odnesi, kaže, donesi mi od kuće te kodove, nake, da ti nađemo telefone. Ja sam sio na taksi, otišao sam kući, uzeo sam te brojeve, te što treba, i ja sam odnio u policiju te brojeve, u nadi da će mi se vratiti telefon. Će mi se vratiti telefon, i ja sam to predao, da bi, ne znam, ja neću, ne zanima me koji je onaj, neću spominjati tog čovjeka, ovaj čovjek je inspektor, dobar i pošten. I ukinite komentare. I sad, ja sam došao tu i sad gospodin veliki Muhamed Švrakić, taj neki, šta je on, zelene beretke, zna svijet, pošten ko je on i zna se šta je on i ko je on. Znači, taj veliki Muhamed Švrakić dolazi ispred stanice policije. I, ovako mu ja kažem, a i njegov je sin bio neđe gore, on su se predali sami odmah. I ja kažem Muhamedu, Muhamede, imaš pola sata da mi vratiš telefone. Kaže, ne znam ja o čemu ti pričaš. Ja mu ovako kažem, Muhamede Švrakiću, jebem ti, svu unučat ti jebem, sve ti jebem, uzeo si od mene, znači ja nisam bogat čovjek, ja sam sirotinja,
Ja nisam bogat čovjek, ja imam da pojedem, da popijem, da se obučem, imam dobro auto, imam život, hvala dragom Bogu, fin. Ja ne patim od miliona i kamiona. Da patim od miliona kamiona, prodavao bi drogu, radio bi kamatu, ja to ne radim i neću da radim. I ja sam čuo ovog malog njegovog narkomana, njegovog tog sina, Darka, ja sam čuo kako nešto spominje, nešto. Čuo sam njegov glas. Sad sam ja krenuo prema njegovim vratima. Krenuo, evo vidiš ovdje, evo vidiš, krenuo prema njegovim vratima i oni inspektor se savladali me da ne dođem do njega i vidjeli su da sam ja poludio, šta se dešava i kaj hač smijeste, kaže ti ješ bit kažnjen. Ja kajem, ok, sve, samo mi vrate, molim vas moje telefone. E vidite sad ovu situaciju. Tarik Švrakić je meni prišao nadrogiran, šta je on uzeo, ja ne znam. Uzeo je, tijelo me upucat, ali nije. Hvala Bogu dragom da me nije upucao, a možda i bolje, možda bi bilo bolje da me upucao, jer ja nisam, ja sam dobio, ja imam metaka, ja sam izbušen, ja sam ranjen 4 puta. Meni nije metak dobiti ništa strano. Ideš u bolnicu i sve. I ja bi ozdravio, hvala dragom, a mene Allah voli. I, znači, fuj, kako sam se situaciju dobra. Znači, nestali su mi telefoni, znači, on je priveden, ujutru je pušten, zato što mu babo, navezi, mu je babo s tužiocem. Sad ovo gledaj, jebem ti unučad ja. Jebem i tog tužioca što je pustio. Znači, navezi sa tužiocem i priča s tužiocem da mu pusti dijete. I njemu je ujutru dijete pušteno, a meni nema mojih telefona. E sad, popišam se ja na tog tužioca koji je neki on njega pustio. A mogu te, gospodine tužioče, ja zamoliti da mi vratiš moje telefone. Tu ja imam puno brojeva od ljudi koji mene vole, znači molim ovog tužioca da mi se vrate moj telefon. Ni jedan policajac, mene policija ne voli, niti treba da me voli. Nek voli ove svoje šmekere što rade. Ja sam prijavio da mi je ukradeno nešto zato što sam ja, kakav god da sam, kriminalac, vakav, nakav, sve robijaš, jesam robijaš. I ponosim se što sam takav. Hvala dragom Allahu, nisam babin sin. Znači, time se ponosim. Znači, molim da mi se vrate moji telefoni, to prvo molim. I molim, znači, da ima, ako ima ovdje u ovoj državi pošten sudija, pošten tužac, da vidi što je Tarik Švrakić, znači, napravio razbojništvo, pištolj je meni stavio na stomak, pištolj, na stomak, to se more svakom desiti. Eno ni karteli gore, dođu ljudima s automatima, otmu im sve pare šta oni već rade i odu i poslije se ljudi svijete. Znači, svakom se može desiti. Ovo je isti slučaj, ja sam mogao biti od ovog narkomana ubijen, ozbiljna situacija, sam mogao biti ubijen, taj mali bi dobio godinu dana za mene. A ja bi dobio, da sam njemu šamar udario, ja bi dobio 5 godina. Što to? Zato što je on sin poznatog političara, lopova, ti osnivača tog zelenih beretki, što je pokro, nije Muhamed Švrakić pokro, on je pokro samo borce i narod. Što odakle njemu zgrade, odakle njemu televizije. Nije sve otpošteno, to je sve od lopovluka. Ali ja mislim da će to, sad ovo će vidjeti, doći do nekog sudije ili tužioca poštenog, ko što je Dubravko Čampara, on je dobar tužioc i pošten, do njega, pa da se pita taj Čampara, pa hat će robijaš kriminalac, evo sad je na TikToku, influencer, ne dira nikoga, miran život vodi, vrate to momku telefon i kaznite Darka Švrakića. Jer, ljudi, vidite ovo, evo, Dženan Memić, a ne, aj što se men desilo, ja sam se izvukao svoj guzu. Evo, ja nisam ranjen, ja sam se izvukao.
Ja mene Allah opet sačuvao, jebo telefone, sam sve kupio telefone, ja sve sam mu kupio. Samo se zapitajte, kakva je ovo država kad može babin sin i od političara sin doći, uzeti nečije i da ga ne zatvore? Kakva je to država? Znači, molim ove ljude iz dijaspore što se namiravaju vratiti u Bosnu, da se ne vraćaju. Pogotovo sa svojom djecom. Ako dođete ovdje, znači, bit će vam fuj. Ova je država korumpirana, svi kradu, svi otimaju, tužioci, sudije, koliko im se da para, evo vidite, samo zapitajte se. Znači, neko stavi pištolj na stomak, hoće pare, nema para. Pobjegnete istrčiti iz radnje s telefonima, to je moje vlasništvo. Džabaš sam ja Mirza Hađ, nisam ja kriminalac, ja da sam kriminalac, ja ne bi bio na TikToku. Na kriminalcu, na ulicama, rade ljudi, šta rade, nek rade, nebitno. Šta god oni rade, oni se snalaze. Ali ti kriminalci nisu na TikToku. Ja sam na TikToku, volim ljude, ko mene voli, volim ja njega. Volim ovu djecu ovdje što me voli, pozdrav za svu moju djecu ovdje što me voli, što me tapkaju. Ja samo kažem da ovo nije u redu što se meni radilo. Boga, nije u redu.